Danas vam predstavljam Mladena Milanovića, našeg sugrađanina, tako možemo s ponosom da kažemo. Inače, on iz Nove Pazove i čućete da je bio đak generacije u osnovnoj školi u Novoj Pazovi, najbolji student medicine, prosek je 10. Dobro nam došao. Hvala, bolje vas našao. Ovo zvuči stvarno impresivno odmah za početak. Đak generacije u osnovnoj školi Ratko Nemanjić Sveti Sava. Koji si godište u stvari? 93. godište. To znači da si đak generacije bio pre... 2008. godine. I je li to nešto bilo teško u to vreme, koliko se sećaš? Pa, meni osnovna škola nije teško pala, zato što sam od početka nekako imao... Od početka sam znao šta hoću, imao sam dobre smernice od roditelja, oni su mi uvek pomagali, usmeravali me, društvo je takođe bilo dobro, učiteljice, imao sam tu čast da mi učiteljica bude Dušanka Bebić, pre nje je bila Natalija Marinković, one su me zaista usmerile na pravi put. Zatim, profesor fizičko koji mi je bio razrednik, Vukajlo Petrić, mi je takođe uvek izlazio u susret, pomagao mi je. U osnovnoj školi išao sam na brojna takmičenja, najviše me zanimala istorija, geografija, biologija, matematika i naravno srpski jezik. Tu sam postizao dobre rezultate. Iz istorije to mi je najbolji rezultat, sam bio drugi na republičkom takmičenju održanom u Vrnjačkoj Banji 2007. godine. Kasnije sam bio i nagrađen titulom đaka generacije, što mi je takođe bila velika čast. Ali učinilo se da u osnovnoj školi te jednako interesuju i društvene i prirodne nauke? Pa da, to mi je bilo malo zato teško da odaberem čim ću se možda baviti u budućnosti zbog te neke, ajde da kažem, svestranosti. Pa sam onda ipak odlučio da nastavim školovanje u gimnaziji, prosto u školi opšteg tipa gde ću imati još te 4 godine da malo bolje razmislim gde ću da, šta ću da izaberem kao svoj budući poziv. I kako si, zašto si onda prelomio na prirodne nauke? Pa zato što sam u srednjoj školi pokazao veće interesovanje za prirodne nauke, prosto su mi bolje išle. Čini se da mi društvene nauke nisu loše išle, međutim ovako sam primetio da mi prirodne nauke znatno bolje idu nego društvene. Pogotovo sam voleo matematiku, biologiju, zatim hemiju, to su predmeti koji su mi zaista išli od ruke. Zato sam odlučio da posle 2. godine, pošto sam ja prvo pisao društveno-jezički smer, prosto nemajući neki... Tako mi je ispalo, onda sam posle 2. godine odlučio ipak da pređem na taj prirodno-matematički smer i moram tu da naglasim da mi je moj razredni starešina, profesor Dušan Dimitrijević iz 9. Beogradske gimnazije, koji je jedan sjajan pedagog i izuzetan čovek, pomogao da se usmerio me na pravi put i pomogao mi je zaista da izaberem i fakultet koji mi je neophodan i koji sada studiram i da prosto... Da kažem da mi je mnogo pomogao. Te prelaz između Nove Pazove i Beograda nije ti teško palo? Pa u početku mi nije u početku bilo baš jednostavno zato što sam to samo putovanje, prevoz nam, znamo i sami da nije idealan, malo i ta daljina, tu sam možda malo u tom prelazu izgubio neke kontakte sa drugarima iz svog mesta, malo sam više vremena gubio tu, pa sam imao onda manje slobodnog vremena da se bavim, na primjer, sportom ili tako nekim drugim aktivnostima. A sportom se inače baviš? Pa samo rekreativno. A jesi imao nekih možda ambicija? Pa nisam imao ambicija, prosto to mi je možda jedna stvar u životu koja mi je, eto, za koje nisam možda imao neki naučni talenat za taj profesionalni sport, prosto. Ali dobro, to ne znači da se ne bavim rekreativno ovako, zbog svog zdravlja i druženja i tako. Da, to sam htela da kažem, to jeste povezano sa nekako sa onim što studiraš. Na medicini svaka čast 10 prosek, ili kako se tu u osnovnoj školi kaže 5.00, mislim 10.00, to iziskuje verovatno mnogo rada. Pa sigurno, na medicinskom fakultetu same studije traju 6 godina osnovne, što je zaista, za nekog se to čini da je to izuzetno iscrpljujuće. Činjenica da studije dugo traju jeste i teško. Gradivo je obimno dosta, međutim, meni je to zanimljivo i ja nekako to gradivo, ne mogu reći s lakoćom, ali mi ne preda mnogo teško da usvojim to priloženo gradivo. Prosto sam se ponašao na tom zanimanju sam se pronašao i prosto sam možda uvek nekako u sebi znao da ću možda time da se bavim u životu. Kod vas dosta dugo traju vežbe i predavanja, mislim, mnogo ste angažovani na samom fakultetu. Jeste, angažovani smo mnogo na fakultetu, imamo svakodnevno predavanja, vežbe i seminare. Međutim, i kada dođemo kod kuće, također nas čeka isto naporan i dugotrajan rad, učenje, naravno, pošto s obzirom da na vežbama i seminarima za jedan dan pređemo jako puno gradiva. To nam je jedna otežavajuća okolnost, ali svejedno opet smo navikli na to. To znači da ti si ceo dan... I što na fakultetu, što vezan za fakultet, cijel dan radiš. Pa, otprilike tako dođe, ali nađe se i slobodnog vremena za druženje, za rekreaciju, sport, zabavu i tako. Pa, kako se organizuješ sada? Stanuješ?
Da, sada sam u Beogradu, u studentskom domu Kralja Aleksandar, prosto tu smo od jutra na fakultetu, pa onda posle podne dođem u dom ili već onda normalno odmor, dnevne aktivnosti, učenja naravno, koje često bude i po više sati dnevno, pogotovo kada imamo kolokvijume. I naravno posle, kao i drugi studenti, imamo neke aktivnosti tako vezane za druženje, za sport, za zabavu. Jel uspeš ozbiljno da radiš u domu? Pa da, zato što dom je ipak mesto, pogotovo Kralj Aleksandar, da zaista ima dobrih studenata, vrhunskih. Ne pada mi teško zato što su kolege zaista, kako bih rekao, kolegijalne i ne pravimo nikakve probleme. I imate dobre uslove? Imamo jako dobre uslove za učenje. Čitaonicu, to imamo, sve naravno, što vam treba. Imamo i u sobama su također dobre uslove za učenje, s obzirom da je u domu mir, tišina i nema tih problema. Medicina je prilično širok pojam. Šta te tu najviše interesuje? Ti si sada završio 2 godine, sada si treća. Da, sad sam, pa završio sam i 3. godinu umeđu vremenu, tako da... U prvom roku? Pa ne baš u prvom roku, ali ostalo je možda još jedan ispit tu da privedem i da i to, što bi rekao, studenti očistim. A da pitam da prosek i dalje 10? Da, znači medicina je, prosto sad sam na pola studija, znači tek sam, posle nakon 3 godine sam na prvoj polovini, tako da... Sam mislim sad na pola studija, tako da mi planovi, još uvijek nemam potpuno izdefinisan planove, s obzirom da je medicina jako široka. Predstavno mi je sad želja da u budućnosti privedem studije, što bi rekli, kraju, da budem i uspešan u nastavku studija kao što sam bio i do sada. A nadam se da ću kasnije u budućem životu se ostvariti jednako i u nauci i u praksi. Što je jako bitno u medicini, s obzirom da brojna ta teorijska znanja koje stičemo na fakultetu, ipak treba jedna poseban napor i neka prosto veština, intuicija koja se ne stiče samo na fakultetu, nego prosto i u životu da bi se to primenilo. Da li vi već sada od 3. godine, da li ste imali neku praksu već? Pa imali smo, da, praksu na klinikama, to je od 1. godine se to održava prvo kao tehničku praksu, a kasnije imamo sada u 3. godini, učimo tehnike pregleda pacijenata i uzimanja anamneze, prosto pripremamo se za te kliničke predmete koji nam slede u narednim godinama studija. I kako ti se to čini? Da li ti se više čini zanimljiv neki istraživački, naučno-istraživački rad ili rad s pacijentima? Pa do sada mi se više dopadao taj istraživački rad, s obzirom da su prve 3 godine uglavnom ti institutski predmeti, znači koji se bazične medicinske nauke tipa fiziologija, anatomija, histologija, embriologija, farmakologija i tako dalje, znači to me jako zanima sada. To su naučne discipline i voleo bih možda i u budućnosti da se time bavi, međutim mislim da i rad sa pacijentima me također interesuje i mislim da je lekar koji se ostvari u kliničkoj praksi podjednako uspešan kao i u oni koji se ostvare u nauci. Čak što je to možda i teže nego nauka. Da, pa zvanje lekara nekako podrazumeva ipak rad sa ljudima. Pa da, u suštini mi se i školujemo za to. Naš sistem školovanja na medicinskom fakultetu usmeren je ka tome da mi sutra pomažemo pacijentima, ljudima, da umemo da ih saslušamo, pregledamo, damo dijagnozu, terapiju i to. Međutim, do tog ipak stadijuma kada smo mi sposobni to da uradimo, mi moramo da prođemo zaista veliki put i moramo da savladamo te osnovne predmete, znači tu bazičnu nauku medicinsku, da bismo uopšte mogli da razumemo to što radimo u praksi. Dobro, da li imaš kontakte sa, verovatno imaš i verovatno vaš fakultet i razmenjuje neke iskustva, možda i studente sa stranim univerzitetima medicinskim? Gde smo mi tu, po tvojom mišljenju? Mi smo tu, pa na dosta visokom nivou, ja ne mogu da govorim za druge fakultete, ali recimo medicinski fakultet Univerziteta Beograda, što tiče toga, zaista na vrhunskom nivou, zato što imamo puno gostujućih profesora sa prestižnih univerziteta u Evropi i u Americi i u svetu celom. Također veliki broj studenata iz inostranstva dolazi da studira na našem fakultetu. Imamo također i razmene studenata. Voleo bih ja, na primjer, da budem deo neke razmene studenata, da prosto malo upoznam neke nove predele, ljude i prosto da vidim kako je to inostranstvo na studijama, u radu i tako. I da li naš fakultet uspeva da prati nova dostignuća u nauci? Pošto to zavisi i od, recimo, nekih materijalnih momenata i tako dalje, ne samo od znanja. To što se tiče materijalnih momenta, mi tu možda ajde uvek onako stereotip da piča da kaskamo za svetu. Međutim, mislim da što se tiče trenutno medicinskog fakulteta, on je priznat u celom svetu i mislim da je upravo to motiv mnogo velikog broja
ovaj, studenta svake godine, mislim učenika, maturanata, da konkurišu za upis na fakultetu, zato što misle da sa tom diplomom koju steku na medicinskom fakultetu, da će moći prosto da je unuče u inostranstvo, s obzirom da je kod nas ovaj, na neki način teško ovaj, prosto doći danas i do zaposlenja, a pogotovo do neke veće materijalne zarade, zato što je, prosto takvi su uslovi života i rada. Ti si rekao da tvoji planovi još nisu konkretni? Pa još nisu konkretni, ali bih svakako voleo da u budućnosti, da, znači da voleo bih svakako da se oprobam u nauci, znači da upišem i doktorske studije možda, a i naravno ovaj, voleo bih da nađem... Ili... Pa, voleo bih i ovde, zato što mislim da i ovde imam dobre uslove za to, ali što da ne, ako bih dobio neku stipendiju, pokušao bih i u inostranstvu, ovaj, zato što mislim da inostranstvo ovaj, mogu da, mislim, to je možda čak i povoljnije, zato što prosto kod savladavanja jezika, upoznavanja novih ljudi bih unapredio mnogo i sebe, u svakom pogledu, ali mislim da i kod nas može da se stekne jako dobro obrazovanje i posle diplomsko. Tek se pripremate za praksu, rekao si? Da, pripremamo se sada za niste praksu. Još bili, nisi još bio kao lekar u bolnicama i tako dalje. Pa da, mato, mogu reći da smo sada tokom treće godine imali predmet koji se zove klinička propedeutika, gde smo imali, ovaj, to je prosto kao neki uvod u internu medicinu ili pedijatriju, gde smo imali kontakt sa pacijentima, prosto učili su nas metodologiji prikupljanja svih onih simptoma i znakova bolesti, gde smo im zaista i koristili stetoskope i ovaj, pregledali onako pacijenta kompletno. Ovaj, eto, to je bio možda neki naš prvi kontakt sa tim ovaj, lekarskim poslom onako na delu, što bih rekao. A da li ti se dešava već da te tvoji prijatelji i poznanici koji nisu u tvojoj branši, znači neki recimo školski drugovi i tako dalje, tretiraju već kao lekara pa te pitaju nešto oko svog zdravstvenog stanja trenutno i tako nešto? Pa sigurno da se i to dešava, mada nešto retko, retko se u stvari dešava, zato što ovaj, prosto još uvek ja nisam na tom nivou i čak i kad me pitali, ja verovatno ne bih bio baš u potpunosti kompetentan da im dam tako neki odgovor. Ipak su to neka sofisticirana pitanja koja bi ipak zahtevali neku dodatnu dijagnostiku, upućenost i pre svega iskustvo koje je u medicini možda za praksu najvažnije. Koliko ti ostaje vremena za neke druge aktivnosti i za neka druga interesovanja? Pa svakako da ostaje dovoljno vremena. Ako se dobro organizujete, ovaj, to podrazumeva da imate definisan život, da normalno da ustajete ranije nego recimo neki drugi studenti, da manje spavate, što bi neki rekli, ali opet mislim da se sve može postići samo koliko je čovjek ovaj, dobro organizovan i ako ima svoj cilj, ako nečemu teži, sve može da postigne. I šta su ta recimo tvoja druga interesovanja koje su u sferi recimo zabave, razonode? Pa svakako ovaj, to je bavljanje ovako sportom, rekreativno, volim da igram ovaj, košarku s drugarima, volim da ovaj, volim i neke druge sportove, na primjer ragbi, to sam isto se bavio malo rekreativno. To nije tako često kod nas? Pa nije često, to je isto sport koji se u Srbiji ljudi bave na amaterskom nivou. Ali ja isto smatram da je amaterski sport čak šta i bolji od profesionalnog, zato što profesionalni sport zaista iziskuje ogromna odricanja i to, a ja prosto nisam imao talenta za to, onda takođe ovaj, u slobodno vreme čudim se i da stičem neka druga znanja koja nisu striktno povezana sa tom medicinom, nego prosto da želim da proširim svoje vidike, da mi nešto pomogne, prosto da želim da stiče nova znanja koja će mi pomoći prosto da bolje razumem svet oko sebe i da budem bolji u tome što radim u krajnjem slučaju. Već sam otprilike rekao, ali sad da zaokružim ovu priču, kako vidiš sebe kroz 10 godina, na primjer? Pa kroz 10 godina volio bih da, pre svega volio bih da na primjer, se čuje da sam uspešno završio fakultet, da sam... To sigurno će biti, da. Pa nadam se, volio bih da svakako vidim sebe na primjer doktorskim studijama, ovaj, pa možda i kao nekog lekara u bolnici ili na nekoj klinici, tako gde će da svakako oprobam svoje znanje u praksi. Imaš samo 22 godine i zaista mnogo vremena za sve što planiraš. Hvala ti za ovu priliku i na ovom razgovoru i želim ti i dalje jednak uspeh, 10 na fakultetu, prosek do kraja. Hvala i vama. Bio je Mladen Milanović, naš mladi sugrađanin, jedan svakako od naših najboljih.